Kao što je Luna rekla u uvodnom obraćanju, ovde smo da se još jednom javno zahvalimo svima koji su učestvovali u dobrovoljnom davanju krvi, i to više desetina puta, neko već 50, 75, 100 puta. Ima još mnogo onih koji čekaju na ta mala priznanja. Da se zahvalimo i deci koji je učestvovalo u mnogobrojnim literalnim i likovnim radovima. To znači da se u školi razvija svest o tome da je davanje krvi značajno, da zaista znači život za nekog ko primi krv, i da na taj način negujemo i nove volontere i nove dobrovoljne davaoce. Dakle, hvala svima vama koji ste učestvovali u akciji, hvala svima vama koji ste dali krv. Mi znamo da je ta javna zahvalnost možda nedovoljno priznanje, ali ipak je to svest i naša sa strane lokalne samouprave da ta zahvalnost postoji. Hvala u ime svih onih koji su primili krvi, koji su u određenom trenutku bili svesni značaja tog čina. Svako od nas može da bude u potrebi da primi krv i svako od nas može da bude u prilici da da krv. Nadam se da će taj nivo odgovornosti koji postoji u lokalnoj samoupravi Pirot da bude i dalje na visokom nivou, a mi smo tu da podržimo svaku akciju i transfuziju krvi, Crveni krst koji ima mnogobrojne aktivnosti, naravno i ove aktivnosti koje su usmerene ka deci. Hvala vam još jednom u ime gradske uprave i mene lično.